koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. I to je to. Što je bilo 2019. Bilo je poslednja nedelja i završno izdanje emisije Balkanskom ulicom za emisiju za 2019. godinu. I birala sam s pažnjom gošću. Želela sam da bude neka pristojna devojka ili žena. Želela sam da bude jedna koja je recimo bila devojka i možda trudna za novogodišnju noć 2018-19, a sada je majka i žela sam da peva beskrajno lepo, kao san. I žela sam da peva baš ovu pesmu. Danas sa vama, Aleksandra Frijović, Aleksandra izvoli i meni njena najdraža pesma. Aleksandra, dobrodošla. Evo, ostalo dva dana do nove 2020. Da li možeš da vratiš film na, recimo, 29. 30. 31. decembar 2018. godine? Naravno da mogu. To je prva godina posle 7 godina rada da nisam radila. Nisi radila, dobro. Da, jer sam bila u drugom stanju. I tako si odlučila. Danas je moderno da kad si trudna radiš sve vreme trudnoće. Ne, ja sam radila samo prva dva meseca. Ne, pa nije bilo potrebe. Kažem, radila sam dosta godina za redom i mislim da je bilo vreme da odmori malo i zbog bebe naravno sam želela da uradim sve što je moje mogućnosti. Bila si trudna. Jesi gledala kroz prozor u zvezde i zamišljala želje? Nisam. Ne bi šta si radila? Nisam, pa bili smo kod kuće, eto ja... Ja sam inače osoba koja voli da je sa porodicom za praznike i za Novu godinu, eto, to je nemoguće, ali nekad za praznike mogu da tražim da mi je to ostane to slobodno. Tako da sam bila kući sa mužem. Koja godina bila kad si došla u Beograd? Kako si imala? Pa ja sam došla možda sa 14 godina prvi put ili 13 u Beograd, ne mogu sad tačno se setim. I sećam se kada sam ulazila u Beograd i kad sam videla tablu Beograda, sam se sva tresla. Bila sam jako uzbuđena i to je za mene bilo, možete da zamislite šta je, meni najveći sad bio da dođem u Beograd da živim u Beogradu. Međutim, tada sam bila mala i došla sam tada u neki studio da otpevam neke pesme, da probam nešto i da snimim. Tada sam i snimila svoje prve dve pesme i posle toga sam krenula sa takmičenjem. A ti si imala nastup još kao devojčica. Rano su otkrili da lepo pevaš. Pa imala, ja sam se takmičila u školi i koje god takmičenje bilo, ja sam... Jesi volala da se takmičiš? Jesam. Ja sam znala, pa mislim, ceo život sam pričala kako ću da pevam i za mene ništa drugo nije postojalo. Ti si rođena u Somboru, je li tako? Rođena sam u Somboru. Ali nisi odrasla u Somboru? Odrasla sam u Belom Manastiru. Beli Manastir to je...
U Hrvatskoj. U Hrvatskoj. Da, tamo sam živjela do 18. godine, ali sam svakako odlazila i kod bake i deke u Bačku Topolu. U Bačku Topolu. I tate, da. Tako da sam stalno bila vamo. Tamo sam što sam u Belom Manastiru. I ko te najviše prisvaja? Pa isto, joj, pa ja sam najviše volila, u stvari, kod bake i deke, moram da priznam. Aha. Kod njih je sve moglo, naravno. Normalno. Da, ali sam ja jako vezana za svoju porodicu i sada kada živim ovde, gledam da što više vremena provodimo zajedno, da oni dolaze tu, jer sam ja najsrećnija kada sam sa njima. Eto. Bravo. E, ja imam neke fotografije iz tog tvog perioda. Sad će ti meni da kažeš šta si ti ovde radila. Čekaj. Ovdje si imala koliko? Ja mislim 3 mjeseca. 3 mjeseca? Ili 4, ne znam, sam nešto velika čelava za 3 mjeseca. Mama mi je rekla da sam imala možda 3-4, sad ne znam. Aha. Jako ko mala ličina. Je liči na tebe? Ali, nevjerovatno, kad pogledam ovako moju sliku, kad sam bila mala ličina mene, kad pogledam Filipovu ličina njega. I onda ne mogu nikako da... Ne možemo se odlučiti na koga liči. E, tu sam bila kod bake i deke, ovo su bakine marame. Aha. I pred svaku neku emisiju, muzičku emisiju, ja sam se ovako sređivala i pevala sa pevačima koji su nastupali, eto. Bravo. Imala sam nastupe. Ovo je... Ovde ovde, to je u Belom Manastiru. U dvorištu. Ovde baš poziraš. Da, poziraš. Ovde si ono, zvezda. Da. Ovdje si dama, čekaj dalje. E, ovo, koliko si ovdje mogla da imaš? Ja, ne znam, možda 3-4. 3-4, što si ozbiljna? Pa uplašila sam se Deda Mraza. A ti si od te dece bila? Da. A, ovo isto u Belom Manastiru. Da, tu sam već velika. Sve imaš. To sam učila da vozim. Tu si već takmičila nešto? Da, to je bilo takmičenje koje se zvalo Djeca pjevaju hitove. Aha. U Belom Manastiru. I šta si pevala? I pevala sam od Nine Badrić. Takvi kao ti. I osvojila sam to prvo mjesto. Kako bre, Aleksandre, kad je Nina to pevala, ti si bila toliko mala. Da. Tako vreme brzo leti. Da, da. Jesi strela nekad Nino Badrić? Jesam i divna. Jesi joj rekla da si takmičila? Jesam, sve sam ispričala. Ona je divna žena. Jeste, divna žena. Ja sam se oduševila kad sam je poznala. Ovo je? Ovo ne znam sa kim sam. Aha. Ali, joj, tu sam se tek rodila. Tek rodila. Da, tu sam baš mala. Tek rodila. Ovo je isto vežbanje nekog nastupa. Verovatno. Šta radiš ovdje? Maskembal? Maskembal, da. Kako si bila dete? Pa mama kaže da sam bila najbolje dete. Stvarno kaže? Stalno to priča, da. Da sam bila dete za primjer i da svaki put, gdje god bi otišla bez nje, ona je rekla kako se ponosi, što sam uvijek onako... Što sam lepo vaspitana, što sa svima lepo pričam. I ona je me naučila, tako me vaspitala i ona i tata i baka. Ti ga si i postala zvezda i sve ti si poznata kao neko i ja sam to rekla na početku emisije. Ja mnogo hvala vam na lepoj najavi, čula. Da nisi, stvarno nisi bila nikad bahata. Si bila nekad bahata? Pa nisam bila. A psuješ nekad, jel vičeš? Psujem. Psuješ, a? Psujem, vičem, da, ali da se bahatim, ne. Pa dobro, mogu da se naljutim da opsujem, ali bahata ne. Nisam taj tip uopšte. Nisi. Mama i tata su se u jednom momentu razveli. Da, kada si imala 3 godine. Tvoje iskustvo, danas je mnogo razvedenih. Pa ja mislim da je bolje ako ne mogu zajedno da se razvedu, eto. I meni je nedostajalo, ja sam želala da, kada sam odlazila u stvari kod nekih drugarica koje su bile sa porodicom na okupu, pogotovo kada su neki praznici, ja dođem kući, samo mama i deka. I onda sam bila tužna, željela sam da mi i tata tu, da možemo svi da budemo zajedno i morala sam uvijek da biram da li ću da budem kod mame ove godine ili kod tate i to mi je u stvari bilo najteže. Ali ovako meni nije falilo uopšte ljubavi i oni su meni pružili sve, potpunu ljubav sam imala i svi su stvarno bili toliko dobri prema meni, divni da ja sada gledam da im tu ljubav što više i vratim, sada kada sam odrasla i kada sam shvatila šta su oni u stvari sve za mene uradili. Jel uvek veruješ da će doći, da dolaze bolja vremena? Pa, verujem. Jel veruješ? Verujem. Ajde nešto na tu temu. Da otpevaš, hoćeš? Hoću. Ajde. Su mi pričali i neka pijana budala ne bi tako nisko pala
kao što si ti, kao što si ti. Nisam ja ko one tvoje, da mi baciš sitniš, da se doteram, što se prave gluve slepe, ja ću u tri lepe da te oteram. Kada menja se vreme, zaboliš me do kostiju, mnogo si poleteo, a moliš za milostinju. Milione ti želim i puno dobrih godina, al zauvek ćeš ostati bogata sirotinja. Sad mi dolaziš da moliš, a ja bih da upaklo goriš, ti bez ponosa, ja bez milosti. Neka ti za vratom diše, isto ću pre manje više, kao što si ti, kao što si ti. Nisam ja ko one tvoje, da mi baciš sitniš, da se doteram, što se prave gluve slepe, ja ću u tri lepe da te oteram. Kada menja se vreme, zaboliš me do kostiju, mnogo si poleteo, a moliš za milostinju. Milione ti želim i puno dobrih godina, al zauvek ćeš ostati bogata sirotinja. Aleksandra, ti si nekako voli da pevaš, ti voliš baš da pevaš? Najviše na svetu volim da pevaš. To znam, i privatno voliš da pevaš. I kada me pitaju negde, da li smo na proslavi ili gde god da smo u nekom restoranu, hoćeš nešto da otpevaš? Ja uvek hoću. Mene čovjek da probudi u tri ujutru i kaže peva, ja bih odmah pevala. I onda ne razumijem kada kaže da sad mi se ne peva i to, meni se uvek peva. Da pevaš sinu pred spavanje? Sinu pred spavanje... Pa, pevam mu svašta, što god mi padne na pamet, nema sad nešto određeno, pevam ove dečije pesmice, sve sam ih sada naučila, ono što nisam znala. Aha, koja mu je omiljena? Koje sam zaborala, sve znam sad. Omiljena, razbole se lisica, suši se ko grana. Da, to kad čuje, krene se sve. Ovo je neki snimak sa RTS-a? Ja, ovo je baš davno. Baš davno, koliko si imala tu godina? Možda 18. 18. Ima 4-5 godina. E ti proleteo taj period od tvoje 13. 14. kad si prvi put došla u Beograd sa snovima da pevaš, da te bališ muzikom? Do 18. godine nikako. Znači, nikako da dođe 18. godina. Ja sve čekam tu 18. godinu. Kako sam napravila 18. ja ne znam kad sam pre došla do 24. Ovako proletelo. E tu je Nevena Jovanović. Stalno govorimo Denović, iako je dete već udato 2-3 godine. I tebi govorim Prijović. Prijović je tako može. Pa Prijović je umetničko, da kažem. Umetničko, da, umetničko. Ne kažemo devojačko, već umetničko. Udato Živojinović. Nevena, kada je Aleksandra napunila 18 godina, šta se dešavalo u zemlji, svetu? Te godine je postao, krenemo od ovog muzičkog dela, te godine je postao hit Šabana Šaulića Žal i svi su mislili kada je ta pesma izašla da je ona ko zna koliko stara jer je imala taj duh. Da čujemo malo. Divni Šaban Šaulić. Jedan jedini i neponovni. Ali evo, pojačajte malo. Šabana si poznavala, volala? Da, od 13. godine. Da, sad ćemo. Formirana je nova vlada, Srbije je dobila nove, od političkih vesti, formirana je nova vlada Srbije. I u 89. godini umrla je Jovanka Broz. Udovica doživotnog predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Jednostavno testirala je... Ivana Španović i Emir Bekrić nam te godine donijeli titul. I komentariše predivni Duško Korać. Ona je jedina mlađa od ovih sada preostalih osam. I to je taj najbolji rezultat. To je taj najbolji rezultat. I Đoković je te godine osvojio sve što se osvojiti dao. Sve, koja je to veša godina bila? 2013. 2013. Najvažnija stvar je da sam ja vidio svoju majku na cilju koja me zove. I to mi je najveća snaga bila, to mi što sam čuvao za finale. Uspeo sam, najljepši dan u mom životu. Moram što
treba. Odigrao je sve da ne da šansu Berdiku da nešto pod rizikom. Sto! I počela je emitovanje serija Vojna akademija. Kako leti to vreme! Da. Se malo provozovamo da se vrati pamć. Glogovac. Dobri ideje. Stefan. Ne idem ja nigde. Eto. Kako sve to brzo proleti. A blizu je bilo. Nešto što je bilo preključe postane istorija. Hvala, Nevena. Hvala. Je tebi ovo bilo davno ili juče? Juče. Juče, da. Reci mi, tad kad si došla u Beograd i počela ovde da živiš, je mama bila sa tobom ili si bila sama da se takmičiš? Ne, svako takmič, u stvari svako snimanje emisije sam provodila sa mamom. Dolazila sam u stvari sa mamom u Beograd i dolazili su baka, deka i tata. A niste bila nego ste dolazile? Dolazila sam sa konima, smo dolazile svaki vikend. Kad god je bilo to snimanje, nekad je bilo na dve nedelje, nekad na tri, nekad svake nedelje. I ja sam te prve godine ispala, pa sam se takmičila onda druge godine. A ispala si? Ispala sam. Kako si to podnela? Nikako. A, isplakala? Nikako. Pa nisam htjela više, mnogo sam bila ljuta i nisam htjela više. A, ljuta si bila? Da, ljuta i rekla sam sad neću. A onda me Saša Popović nazvao i rekao da moram da dođem u baraž. I ja sam došla, prošla dalje i eto, osvojila sam četvrto mesto. Bravo. Kako je mama bila psiholog? Nije to lako. Imaš žensko dete, čerku, ima ambicije. I mama je bila ljuta mnogo. I mama je bila ljuta. Pa razočarala se zato što je ona stvarno tamo gde je radila, radila u jednom, da kažem, noćnom klubu. Svaki vikend i ja sam imala snimanje petkom, subotom, ono dva dana smo morali da dolazimo samo za Beograd. I ona je negde ostavila taj svoj posao da bi dolazila sa mnom stalno i baka i deka i tata su isto, oni su čak vodili ona autobuse, navijače, ne znam ja. I onda to dve godine tako za redom, to je tih prvi godinu dana, i ja ispadnem. I onda se više nikom ništa nije bilo ni do čega. Međutim, eto, kažem, vratila sam se i onda prošla u finale i bila četvrta. I kada si stvarno napravila, naročito sa ovim pesmama, jednu poziciju i došla na sam vrh, ko ti je čestitao sve? A je bilo neki koji su samo okrenuli glavu? Pa ja nekako zapamtim ove koji mi čestitaju, ove koji okreću glavu. Normalno. Mene zanimaju. Normalno. Meni uvijek bilo najbitnije da sam, šta će reći moji prijatelji i moja porodica. Naravno da me povređivalo često kada bi rekli nešto ružno za mene, kada pogotovo većina stvari nije istina, ali meni je bitno da sam ja sve pošteno i zaradila i uradila, sve sama, borila sam se sama, trudila sam se sama, sama sam uložila u svoje pesme, albume, tako da... Sve sama? Sve sama. Bravo. Bravo. Rekla si mi, Šabana, znaš od 13. godine, poznavala si ga, ti davao neke savete, ti podržavao? Jeste, on me baš podržavao i ja sam njega baš neizmjerno voljela. On je bio jako nežan čovek. Divan i tada kad sam bila mala, pevala sam mu i prvi put sa 14 godina na Slavi. Stvarno? Da. I od tada svake naredne godine, kad god je imao neku proslavu, voljela je da dođem ja da mu pevam. To nisam znala, predivno. Imamo još neke tvoje fotografije. Režija, da vidimo. Evo ga. Da, fenomenalna čoveka, ACP i Saša Matić. Njih voliš, oni tebe vole. Obožavam ih. Ovo je? Moj deda. Tvoj deda. Koji je preminuo ove godine. Ove godine je otišao. Ovo je Filip. To je Verenički? Verenički. Verenički. Ti će sad da mi pričaš. Čekaj, ovo je svadba. Lepa si bila mlada. Hvala. Samo sam imala problem sa ovom venčanicom. Što? Sad ćeš da mi kažeš, čekaj da vidimo ovo. Ovo smo u Rimu, Filipova mama, moja mama i ja. Aha. Pred svadbu. Pred svadbu? Da. Ovo su moji baka i deka. To su ti koji najviše voliš? Da. Brena. Ona ima sad divnu ovu pesmu, Odiseja ljubavi. Da, da. Da li si sećaš dana kad si prvi put videla Filipa? Prvi put. Prvi put? Ne. Ne sećaš se? Ne. Kako se ne sećaš, Aleksandra? Pričala sam u jednoj emisiji o tome, pa nisam možda dobro objasnila. Zato što sam ja i pre nego što smo počeli se zabavljamo znala Viktora i Stefana. I negde smo se mi tu možda u kući sreli kad sam ja bila kod njih. E, taj trenutak, ne možemo ni on i ja da se setimo kad je to bilo. Ali posle toga sam...
Te godine kada smo počeli da se zabavljamo u avgustu, otišla na njegov rođendan. Aha. Jedna koleginica i ja smo otišle, mislim da nas je Viktor ili Stefan pozvao. Pevali smo, ne znam, zezali smo se i ja sam otišla kući, ništa. Ništa tada nije bilo, naravno. I onda u decembru ja odem u jedan klub koji nikada nisam preišla, niti Filip. I tu on meni kaže kako bi mi bili lep par. Tako ja kaže? Sam, da, da. Ja sam mislila da je on pijan. I naravno, kao i svaki muškarac, ja sam se tu pravila važna, kao ne zanima me. Međutim, ja sam se vraćala tu oko njega opet. Pa smo mi tu malo pričali. Ja smo malo pričali i izbio neka tuča u klubu. Aha. Haos. Ja se prevrnem preko stolice. Preko separea. Odem kući. I sutradan mi se javio, poslao mi poruku na Instagramu. Razmenili smo brojeve telefona i od tada nismo prestali da se dopisujemo. I sad dopisujete. I sad se dopisujemo. I sad kad ste u braku dopisujete. Dopisujemo se. Ko je nežniji u porukama, priznaj? Ko piše nežnije poruke? Kako kad? Kako koga uhvati neka faza? Sad je on možda u fazi da je nežan. Jo, to je divno. To je fantastično. Hoćemo sad još jednu ljubavnu pesmu? Može. Ajde. Aleksandra, ću da predstavim ovog vrhunskog pijanistu. Naravno. Njegovo ime je Marko Cvetković. Predivan. Marko, inače, vrhunski u svom poslu i trenutno radimo zajedno, folk house band i ja. Bravo, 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 bravo. Za koji dan ova godina, je li praviš ono spiskove šta sam uradila, šta bi trebalo da uradim? Ne, ja sam uradila sve. Sve puštaš? Sve sam uradila. Sve si uradila? Sve sam uradila, da. Imaš planove? Pa eto, planiram da pripremim, eto taj, da pripremam novi album. A neke želje? Ima nešto što ti sad nedostaje? Pa ono što bih ja želala je teško izvodivo. Pošto, evo, meni je sada sve super i porodica, svi su moji dobro i to mi je najbitnije i sin i Filip.
Ja bih najviše volila da su moji bliže, da su mi baka i deka i mama i tata, da su mi svi bliže. Aha, ti bi to. Da, ja bih volila da su mi svi tu negde, da mogu malo češće da budem sa njima, jer vreme prolazi, eto, nažalost, moj deka koji je ove godine otišao. Meni je najteže što sam ja tada bila trudna i nisam mogla da odlazim kod njega. Izbrdo nekih razloga, jer sam bila u drugom stanju. I onda ga nisam videla, pa sam se porodila i sve se to tako izdešavalo, da vreme brzo prolazi. I volela bih sada da mogu da vratim vreme, više bi, još više bih bila sa njim i odlazila kod njega, ali eto, to je život, valjda tako mora da bude. Za koju noć, na svim žurkama sigurna sam da će se čuti bar jedna pesma Luisova. On već dugo nije sa nama, bio je gost u ovoj emisiji, ja bih volela da se podsjetimo baš danas na njega. Slame li neka čaša kafane? Često. Stvarno? Da. Treznija? Ne lupam ja čašu zato da stupim. Moja majka je, i ja kući smo to radili, lamili. Tako što stavimo čašu u krpu ili peškir, pa se zatvori, pa se onda tako lupi, izbaciš malo energije, ja nikom ne smeta i fino si to posle stres i nema ništa. Da je meni neko nedavno rekao za čašu. To ti je pričao? Da, neko mi je nedavno, moguće da je neko. Voliš Luisova pesma? Zauvek će se pamtiti. Da. Koji njegov najviše voliš? Jel pevaš neko? Volim Slike u oku. Slike u oku, to sve žene mnogo vole. On je bio predivan čovek i predivan muzičar, vrhunski muzičar. Postoji pesma koju pevaš uvek u ponoć? Ne. Ne? Ne, ne znaš ni koju ću sad koju ću, pevati? Tek ćemo da se dogovaramo. Ali neku na veselje i na radost. Da, neku svakako veselu. Neku veselu. Da. I ovde ćeš za kraj emisije otpevati neku na veselje i radost. Može? Može, naravno. Može. Dobro. Ti si jako mlada i ja smatram da vi koji sada imate 18, 19, 20, 25 godina ste mnogo negde mudriji i pametniji nego što je bila moja generacija u tim godinama iz hiljadu i jednog razloga. Bitno je samo da se držite svog cilja i da prosto umete sve te svoje talente, sposobnosti da na pravi način realizujete. Ja sam odrasla svakako pre vremena jer se bavim ovim poslom, ali što vi kažete, ove generacije su mnogo drugačije od... Jesu. Jesu. I to što su drugačije, meni je to dobro. Vi ste odrasli pre vremena. I negde ste i odgovorniji nego što smo mi bili sa 25. Da, da. Ili neke tvoje koleginice sa 25. Je to dobro? Pa jest. I ćeš možda jednom trenutku da podetinjiš? Pa... Podetinjiš, da kaže. Pa ne znam. Ja samo mislim da učim svaki dan i da... Ja volim da slušam druge, volim da... Naprimjer, moram da vam kažem da mi je jako drago što sam imala priliku vas da upoznam. Rekla sam, da. Čitajući vaše knjige, sam želela da... Imala sam veliku želju da vas upoznam i kada sam vas srela, mislim da sam vam to i rekla, ako se sećate. Tako da ja volim da pričam sa ljudima, da učim svaki dan nešto novo i prosto mislim da je sve to od osobe do osobe. Ja sam taj tip da volim da pričam s ljudima, da stalno učim nešto novo. Da, i ti se ne ponašaš, koliko sam ja primetila, ni u privatnom, ni u javnom životu, kad se isključe kamere, kao zvezda, ti si stvarno pristojno dete. Hvala vam. Tako te, pohvali majku, pozdravi je. Znaš da u ovoj emisiji uvek pitam, trenutak najveće sreće do sad u životu? Naravno, kada sam rodila mog sina. Tad? Da. Si plakala? Plakala sam ceo dan i celu noć. I sada znam kada legnem u kreveti, kad spava pored mene, kad ga vidim da zaplačem. Od sreće. I to jeste najlepše. A trenutak tuge je najveći do sada u životu? Pa definitivno kada mi je deka otišao. Deka. Da, zato što je to prvi slučaj u porodici, mislim prvi slučaj koji sam ja doživela, jer ja nemam veliku porodicu, mamu, tatu, baku, deku i on je bio drugi deka. I čime je deka najviše tvoju ljubav to tako kupio zauvek? Šta je radio? Po čemu si izdvajao od ostalih? Pa ja jednog i deku volim, jednog i drugog deku sam neizmjerno volela, a
On? Pa on je uvek gledao da... da se, stalno si igrao sa mnom. Igra. I sve, da, ja, ono kad sam već malo i porasla, ono kako se već deca igraju, kao došla sam u prodavnicu ili nešto, pa kupujem, pa prodajem, ne znam, ni ja više šta radim. On je uvek imao vremena za mene, uvek je želeo, uvek je želeo da svoje vreme kada je kod kuće mene nekako zabavlja. Hoćemo to da bude poruka ove završne emisije Balkanskom ulicom 2019. Da nalazimo vremena sve više i više u ovoj 2020. zone koje volimo. Mnoge ljude volimo pa i zapostavimo. To se i tebi dešava, je li tako? Dešava se sada, ali ću se truditi eto u sledećoj godini da... I ja mislim da bi to trebalo svi da radimo tokom naredne godine, da se trudimo da što manje budemo bahati. I to je postalo baš moderno, da budeš bahat, to tako. Pa se svi dobro osjećaju. To nije lepo. Nećemo budem bahati. Ne, pa ja ne znam kako bih se uopšte ponašala. Da mi kaže neko, ajde sad malo se ponašaj bahato. Stvarno ne znam. Ne bi umela? Ne. Ne? Ne, nisam ja taj tip i ne umem. Ja sam normalna. Mislim, kao, kad me ljudi upoznaju i kažu, Bože, pa ti si normalna. Pa ne znam kako da budem. Mislim, ponašam se isto, eto, samo što imam... Samo što sam uspešna. Samo što sam uspešna. I što mogu da pevam. I pevam lepo. I što sam lepa? Ne kažem mnogo dobro, ne volim sebe mnogo dobro. Nešto ne valja kod tebe. Lepa si, divno pevaš, na vreme si sve uradila, ostvarila sebi snove, zarađuješ za sebe, dobra si majka, odana supruga. Nešto ne valja? Pa, za sada nema. A, nema? Pa, rekla sam, sad sam zapostavila malo moje, zbog malog i zbog posla, ali ću se truditi da u ovoj sledećoj godini budem... Budeš bolja unuka. Budem bolja unuka i bolja kćerka. Dobro, to je obećanje. Aleksandra, daj za kraj emisije neko na veselje. Može. Poštovani gledalci, ja vam se beskrajno zahvaljujem što ste i ove godine bili gledalci emisije Balkanskom ulicom. Vidimo se naredne nedelje, 5. januara, dan pred badnji dan, kada će ova emisija napuniti 18 punoletnih godina. Do tada, srećna nova 2020. i uživajte u praznici. Aleksandra, izvoli, hvala tebi. Hvala vam puno i evo ja da poželim svim gledaocima sve najlepše u novoj godini i da uživaju i da uživaju sa svojim porodicama i da provode što više vremena sa njima. I da oni koji sanjaju svojim malim mestima da naprave jednog dana uspeh u Beogradu, šta, da veruju u sebe? Da veruju sebi i da rade na sebi. Rade? Da, i da budu pošteni. Jer sve je to negde. Da budu pošteni. Tako. To ćemo zapamtiti. Mnogo ti hvala. Hvala vama još jednom od srca i moram da vas poljubim. Moraš da poljubim? Moram. Hvala tebi. Vidimo se mi još koji put. Izvoli. Hvala, Marko. Kad zaškripi kapi moja sreća, moja ljubavi. Mnoge noći već su protekle, suze moje već su usahle. Zoro bela, da ćeš svanuti, da li će mi se ikad vratiti? Mnoge noći već su protekle, Hvala. Nisam te pitala, si slomila neka čaša u kafani? Jesam. Jesi, sedi da mi kažeš. Zašto si slomila kakav? Pogodila me pesma. Koja pesma? Ne mogu da se setim. Ali je bila mnogo dobra. Jeste. I slomila si je. I šta su ti rekli ljudi? Nek. Ništa. Nek ide život. Nek ide život. Pa nije bilo mnogo ljudi, sreća. Hvala, hvala ekipi.